Danas ugovorom na Okružnoj privrednoj komori Pirot potpisali smo kao Slobodna zona Pirot saradnju, ugovor o međusobnoj saradnji sa direktoratom Slobodnih zona Makedonije. To je za nas velika čast zbog toga što direktorat Slobodnih zona Makedonije je državno telo koje vodi računa o poslovanju svih slobodnih zona u Makedoniji. Veoma je uspešan je primer slobodnih zona u Makedoniji, oni imaju veliki broj zona i privukli su dosta investicija. Interesantno je da neke stvari možemo da se ugledamo i na njih, a to je da je porezna dobit preduzeća u slobodnih zona Makedonije nula. To bi otprilike bilo nešto što bismo mi mogli da prihvatimo i naučimo od njih, a s druge strane, mi kao Slobodna zona Pirot ćemo predati naše iskustva za rad ona koja je i Financial Times ocenio kao najbolji u Evropi.